Znači, djecu treba naučiti i pustiti da se vaspitaju. Ne može onaj ko nikad nije radio s državom, ko nijedan posao nije dobio od države, da to što sam ja sad prodao 100 tona šljiva, to je moj problem. Ja sam prodao 100 tona šljiva, uzeo pare, stavio u džep, naravno. Neću valjda podelim sada nekome. Niko, da li vi verujete da sam ja proizvodio godišnje 600 jagnjeti, na primjer, usput, kao ministar na imanju. 600 jagnjića godišnje. I tvrdite da niste imali nikakve beneficije? Nikakve. Prodavao sam pečenjarima. Dolazili, ko nije sve kupovo kod mene, evo dolaze i Vesna Zmijanac, još drže kafane, imao sam odličnu jagnjati. Šta je tu problem? Je li tako? Ja lepo, kilo jagnjatine, toliko, dođu ljudi, dobar dan, imate dobru jagnjatinu, mi bi kupili jagnjadi i toliko, može, nema problema. Moji momci odvezu, vrate i sve to. Sad hoćete dobru piletu, dođete kod mene, naručite, hoćete domaća hrana, nema ništa, hemija, nema ovo, nema. Dođete lepo, koliko košta, toliko, ja vam upakujem, dobijete kući, hoćete kući, evo. Kuvali smo najbolji pekmez, džem, hoćete pekmez, hoćete džem, hoćete ovo, šta god hoćete možete kupiti. Ja, da li verujete, ja imam plastenik najbolji, to je bilo, nevno nisam znao kuću s paradajsovim paprikom i krastavcima. I deci davao, ćerka drži ovaj objekat da ima 400 obroka dnevno. Sve iz domaće proizvodnje, neprskano. Možda dođeš da vidiš kako to lepo izgleda. To je za razlogicu. Sve održava se, sređuje i tako dalje. Prema tome, svi može raditi. I sramota je da mi ljude kočimo, ispitujemo koji ko će raditi. Ali ja zato svako jutro ostavim u 6. I radim. Evo, svi moji prijatelji, komšije znaju, u 6 sam na njivi sad. Ja kad sam bio u vladi, ja prvo odradim poslove. Nikad nisam zakasnio da ne uzorem, ne isfrezeriram, ne istarupiram, ne završim, ne poprskam voće da mi ugrozi se, bez obzira što sam imao hiljade poslova. Kad odem na put, meni se nije moglo desiti. Ja kako ustajem, znači, prvo imam domaće životinje tamo gde živim, onda nahranim kuće, nahranim sve i onda se pođe redom. I sve obiđem, završim, evo onda lepo sednem, odem, vežbam jednu sat i onda lepo doručkujem i krenem da radim. I radim do uveče. I svi koji rade sa mnom, moji radnici, oni kažu, šefe bre, tebe pratiti da poludiš. Ali i svi su plaćeni na vreme, niko mi nije radio džaba.